smo pričali pre nego što smo otišli dole da znamo da imamo dobru predstavu. Ono što stvarno treba naglasiti je da smo stvarno bili, ne stvarno, nego smo bili na Joakimu u zvaničnoj konkurenciji, to je, nam je bilo vrlo bitno, s obzirom da je stvarno konkurencija bila u 23 predstave, mislim da su bili u konkurenciji, naše uvršćene u zvaničnoj selekciji. Znamo da je dobra predstava, što je to i pokazalo na samom izvođenju. Bilo je tu aplauza i u toku predstave, a ono što je na kraju bilo, to nas je stvarno malo iznadilo, jer aplauz dugo trajao i jedno opšte odobravanje i prihvatanje naše predstave. Tako da sva priča što je bila i na okruglom stolu i onako i posle toga je ukazala na to da smo, što se nas tiče, bili na pravom putu da imamo i dobru predstavu. E sad to oko nagrada, to je već druga priča i tu nikad nismo se mešali, jer to je posebno da li nekome odgovara, koncepcija, da li ne, tako da generalno smo stvarno zadovoljni sa našom, našim ušićenim jakim. Drugo, ono što nam je bilo prijatno, to je da je, naravno, dođeš u jedno tako pozorište, kažem zbog toga što je to renovirano, i mislim da je jedno od najvećih pozorišta u okruženju uopšte. Tako da je funkcionalno i malo smo se izbunili gde smo došli. Ja kad bih radio pozorište neko da se gradi, to bi otprilike bilo u tom, jer stvarno je funkcionalno, naravno, kad se radi iznova, to ima smisla. Nastavljamo sa svim planovima i u ovim teškim vremenima. Počela je tradicionalna revija malih formi, zadovoljna publika, zadovoljni glumci, odlična predstava na samom početku. Čula su se i neka govorkanja da možda neće biti predstava narednih dana. Što nam možete reći? Pa ne, mi iščekujemo malo te dan iz dana, tako da i ova predstava je ušla kao zamjena ovoj prvoj, s obzirom da je stvarno takva situacija što se tiče COVID-a. Tako da očekujemo da sve bude u redu. Ja se nadam da ćemo i sutra i prestori gledati dobre predstave. Ove večerašnje videli ste, to je jedna ozbiljna predstava. Naravno, glumačkog učešća nema šta da kažem, videli ste, to su vrsni glumci i tu nema komentara. Vidim da je i publika zadovoljna i mislim da je bio pravi potez što smo ih doveli.